Ja. Ti mi kažeš kako ide ovo, a? Ne znaš te ovo, brate, kako ide? Ne zna neko kako se postavlja ovo, brate. Ma, brate, ja to znam. Mislim, pazi, ja sam to milion puta do sad, brate. Znači, ja, ako nešto treba, ovaj, ja... ne mogu sad, mrzi me, ali znam kako se to radi, nego me mrzi jednostavno. Dosta, ja svaki put kad se skupimo, ja to radim, sad malo vi. Šta be, nisam nijednom do sad, ajde. A bre, čoveče, pa ne radi se to tako. Znači, ja stvarno ne mogu da verujem. To se tako ne radi, razumeš? Nego, ajde, molim te, dođi pa mi pokaži kako se radi, ako si toliko pametan. Zakuni se, moja zvezda sreće, danas niko rastaviti neće, rastaviti neće. Znaš ti da sam ja jednom 27 sati pekao roštilj? 3. maja sam ga završio. Ja mešam onu luk i krompirčinu, ruke mi utrnu koliko mešam. Ja sam jednom toliko luk sekao da su nokti počeli da se izdižu ovako kao val i da idu unazad da rastu. Ja dođem kući, gledam Ciganovića u boljem životu kad umre, ne mogu da plačem. Sve suvo, plačem prah. Curi ko iz pečanog sata.